Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas ćemo da napravimo jednu starinsku struganu pogaču. Pogaču koju ste vi tražili. Zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Za pogaču nam je potrebno 700 g brašna, nekih 400 ml mlake vode, treba nam nekih 50 ml ulja, jedna kašičica šećera, jedan prašak za pecivo i jedna kesica suvog kvasca ili možete pola kockice svežeg kvasca. Prvo ćemo da stavimo kvasac i šećer, mlaku vodu, pa ćemo onda da zamesimo testo. Stavljamo jednu kašičicu šećera u kvasac i mlaku vodu. Stavit ćemo pola i stavit ću jednu kašiku dve brašna. Ostavit ćemo 5 minuta da nam malo kvasac proradi, a onda ćemo sa ovim da zamesimo. Stavljamo nadošli kvasac u brašno. Stavljamo ulje, 50 ml ulja, so i sad ćemo prvo malo varjeću. Onda ćemo postepeno još malo ostatak vode da dodajemo i stavit ćemo prašak za pecivo. To je ona starinska pogača koja je unutra bela, a spolja žuta. Znači, prelepa pogača naša, omiljena ovde, koju ja pravim jako često. Znači, ovo je postna pogača, samo to da znate. Vidjet ćete kako je lepa i kako je ona mekana. I sad ćemo na sto lepo, mora, znači, baš dosta da se mesi. Ova pogača je zato i dobra, jer lepa to jeste zato što se puno mesi. Morate dobro da izradite testo. Na malo brašna. Nekih 15 minuta dobrog mešanja. Evo, posle 15 minuta dobrog mešanja i vidite, čujete mene koliko sam se zamorila. Znači, sad ide na 15 minuta u vanglu. Ostavimo 15 minuta da nadođe, onda ćemo da premesimo i tako još jedan put. E, sad ćemo da premesimo još jednom. Stavila sam ovu foliju da bi nam bilo još toplije. Evo, vidite kako je lepo narasla. E, sad je potrebno još jednom da se premesi i opet da odstoji 15 minuta. Zato je ova pogača i lepa, zato što se premešuje tako 2-3 puta i dugo se mesi. To su naše prave pogače. Ovo je pogaču pravila kuma moja koja je starija i stvarno je predivna. Najomiljenija moja pogača. Jedva sam čekala kad će da je napravi. To niko nije znao osim nje. Eto, ona me naučila stvar. I ja sad vama prenosim ovaj fantastičan recept, vidite. E, sad ide ponovo u vanglicu. Opet stavim foliju zato što je toplije. Tako. I još 15 minuta. Sad ćemo da je malo razmesimo i da je stavimo u tepsiju. Pogledajte kako je lepo testo, prelepo stvarno. Ja ću ovo da podelim na dve pogače, pošto mi je ovo veliko. I sad gledamo da je rastanjimo tanko što tanje, jer će ona da naraste, ali ona i treba da zadrži da bude tanje kad se ispeče, ne smije da bude debela. Tako. Uzmemo tepsiju, stavimo dosta ulja, znači mora da ima dosta ulja, svuda, sa strane. I
I ona sad mora da raste nekih 20 minuta. Premažemo je uljem. Ulje je jako bitno na ovu pogaču, na te strugane pogače. Znači uvek morate ulje da stavite. I pokrijemo je krpom. I 20 minuta čekamo i ide na pečenje. Ide u zagrejenu rernu na najjaču temperaturu prvih 20 minuta, a onda smanjujemo temperaturu na najnižu, na 100-150, još 20 minuta. Evo, pogača je narasla, sad je potrebno ovako da se izbocka. Ide na pečenje i odmah vrelu struženo sa rende. Rernu sam ugrejala na najjaču temperaturu i nosim je na pečenje. Evo je prva pogača, nam je gotova. Vidite kako je ona lepa. Evo je druga. Ona je još lepša. I sad moramo odmah ovako vruće. Ovo je i najteži deo. Znači uzimamo rende, ovu grubu stranu sitnu. I krećemo da rendamo. Uzmite ovako neku krpu jer je vrelo. Da se ne izgorite. I skidate skroz ovu dok ne pobeli. Evo je, prva nam je gotova. I ona će da se tiša dok drugu. Otresite je ovako. Vidite vi ovo. Ovo je stvarno nešto prelepo. Pogledajte vi to. Ova je malo tanja, ova je malo deblja. Prelepe dve pogače. Lepota. Ne mogu da polomim ovu da vidimo kako je. To je tako mekano. Vidite vi ovo. To je prava etno strugana pogača. Vidite? Još se puši. A znate kakav je to ukus? Vi morate ovo da napravite da biste znali kakav je to ukus. Kajmak ili ajvar i ništa vam više ne treba. Dragi moji, pogledajte ovu struganu pogaču. Ovo je prava pogača, ona koja su naše bake i pravile pre mnogo, mnogo godina. Ova je pogača i zaboravljena. Ja bar tako sam videla na internetu, znači da nema ove pogače. Zovu je kosovska pogača, zovu je etno pogača, šta ja znam, ali stvarno ovo je recept pravi. Nadam se da će da vam se sviđa, ova pogača je posna. Tako da sad idu posni dani i ovo će vam biti super za vašu trpezu. Hvala vam puno što me pratite i vidimo se u nekom novom videu.